Kad su u pitanju strahovi i fobije, imam dobru i imam lošu vest. Dobra vest je da je hipnoterapija stvarno izuzetno efikasna kod rešavanja ovih problema, a loša vest je da strah koji imate najverovatnije nije vaš pravi strah i nije pravi uzrok vašeg problema. Evo recimo na primjeru deteta koje se plaši psa. Možda imate dete u vašoj porodici koju ima strah od toga da mu pas priđe ili vas čak možda taj njegov strah toliko ometa da ne možete da imate ni psa kao kućnog ljubimca u porodici zbog toga. Ja ću vam ispričati priču o detetu koje se toliko plašila psa da čak nije htjelo da sasluša ni priču u kojoj je pas glavni junak. Jedan dečak došao je na hipnoterapiju sa svojih 16 godina sa jako velikim strahom od pasa. I ono što je i njega iznenadilo jeste da kada smo pristupili njegovom podsvesnom umu pomoću stanja hipnoze, ispostavilo se da taj strah se prvi put pojavio u njegovom životu kada je imao 6 godina i to prilikom jedne izuzetno prijatne situacije. Naime, šta se desilo? On i njegova porodica otišli su u goste i porodica kod koje su bili u poseti imala je divnog psa sa kojim se ovaj dečak divno igrao. Toliko su se zaigrali da je ovaj dečak zaboravio da ode u toalet i upišklje se. I njegova mama je prilično nespretno pristupila u toj situaciji i pred svim prisutnima je na nekako malo ponižavajući način objavila da je on napravio veliku grešku. I šta se dogodilo unutar dečaka tada? Desilo se to da je njegov podsvesni um odlučio da ga zaštiti i da mu nikad više ne dozvoli da doživi tu vrstu poniženja, jer je on poniženje povezivao sa psom i zato se trudio pomoću ovog straha da pse drži podalje od dečaka. Kada imate 6 godina, to deluje kao prilično dobar izbor za zaštitu. Međutim, kako odrastate, taj program počne da vas blokira i ometa. E sad, postoje strahovi koji su nam korisni, verovali ili ne, iako smo navikli da o strahovima pričamo kao nečem negativnom. Recimo, strah od nebezbedne visine može da bude veoma koristan, jer ako niste vezani, ako nema ograde, prilično je nebezbedno da se izlažete tom riziku i taj strah vam u stvari čuva život. Međutim, ako imate strahove i fobije koji vas ometaju u svakodnevnom normalnom funkcionisanju, tu hipnoterapija može da bude od velike pomoći. Svaki strah i svaka fobija imaju svoju ličnu priču. Priču o tome kako su i zbog čega nastali, kako su i koliko dugo služili onome unutar koga žive i kako je potrebno da se oslobode. Čak i dva naizgled ista straha, recimo kod dve osobe koje se obe plaše vađenja krvi ili igle, u stvari imaju različite korene i koristimo različite alate, različite staze da se tih strahova oslobodimo. Dakle, javite se, bilo da je reč o vama i vašim strahovima ili vašem detetu, jer hipnoterapija je zaista sjajna tehnika koja jako brzo daje odlične rezultate.